I evo, nalazim se sa Ivanom Gordićem. Ivane, kako si zadovoljan današnjim takmičenjem? Prezadovoljan. Znači, uradio sam ono što sam planirao i hteo, tako da sam... Ja sam već poprilično dugo u powerliftingu pratim, sve to i znam, da je tu Bulatović, da je tu Ostojić i tako još par ljudi koji su jaki, ali ne znam da li sam ja propustio tebe, ali nije otkud da si se pojavio. Znaš šta, ja sam počeo bio sa mojim drugom Ostojićem da treniram još 2016. I tad sam i prvi put izašao na takmičenje. Koliko si imao tad kila? Koliko sam imao, druže? 100? 170, bio sam teži. I koliko si tad digao? Bilo je oko 2.55 ili 2.5 čučanj, 175 bench i 280. A koliko je danas bilo? Šta sam... Ja znam da je mrtvo 350. 350 si digao pre 2 minuta. 300, 200 i 350. Kakvi su ti planovi za dalje? Plan je sad da se spremim za svadbu. Znači idem na kat neki pa ćemo vidjeti posle. Da li imaš ambicije da oboriš taj rekord, da si dalje takmičio na sledećem takmičenju oko nas? Nemam ja neke ambicije što se ovoga tiče, mislim, ja volim da liftam i to mi je ono, brate... Ovo ti kao neki hobi, onako usput si došao. Niti nemam neku ambiciju da nešto, samo budem svaki put bolji od sebe, to mi je sve. Da, to jako cenim, vidim, dođeš onako lagano, nema nekih priprema, čučneš, ustaneš, digneš i to je to. To mi je, brate, ono, ako mogu, ako ne mogu, nisam bio spreman i radimo dalje, to je to. Ti si kao nov takmičar, vidim već u SBD opremi, svaka čast. To sam dobio od svog tima iz firme i hvala im za to, za prošle takmičenje, za galu, tad sam prvi put posle 2016 izašao. Da li postoji neki rekord kod nas kao pitanje mrtve dizanja i da li postoji šansa možda da oboriš? Vidim, ne znam uopšte kako se kreću brojke kod nas, nisam toliko ni pratio, ali mi je želje da jednom dignem 400. Ozbiljno? Da, jednog dana. I reci mi još samo koliko imaš godina? 33. Hvala ti puno i svaka čast. Ja tebi. I 6 spremna ima